Može, evo, izvolite, sedi se samo. Roki, sinko, sedi ti, nemoj da stojiš ko čirak, sedi. A jeste za neku pićance? Viski. Ne, Živadinka! Izvolite. Donesi nam dva viskića sa hledom. Sa crnim ili sa belim hlebom? A? Ne hlebom, sa ledom. Crvi hled. Ona Virgon je taknuta, uvatila je klima do ove godine. A što me ovaj garavi ovako gleda? A, to je Panković. To je Panković. Ajde, Panković, idi ti ovaj, tamo pa gledaj. I Panković. Mi je ovako u ludicu da smo došli. Jemam ovu luda kuća. Nek izađe i ovaj uštirkani. Uštirkani, izađi. Izvolite. Želite još nešto? Beži. Begaj bre, begaj bre tamo. Hoćete tompus. Znam da volite tompusi. Evo, zapalite jedan, slobodno. A i ti se Šojiću ponašaš blesavo. Da, ja imam opravdanje za to. Uzmite, uzmite. Šta da uzme kad nema ništa? Ukrađeni! Turaš mi praznu kutiju pod nos. A bila su dva ovoga mi krsta i to oni najdeblji. Sedi, Šojiću. U kući niko ne puši, a tompusi pokrađeni. Smiri se. Kako se smirim? Kola mi ukrali, bio me smotke i sad mi pokrađeni tompusi. Dosta s tim topušima, zaklopi to. Šta će ti kad ne pušiš? Pa, za specijalni gosti. Ako vi ne idete. Dva komada. Da, 50 evrića komad? Slušaj me, Šojiću. Čujem da su ti sjebali džip. Kad je javljeno? Sad su čuo u kolima, javili preko radija. Već? Kažem, Rokiju, red je da svratimo kod čoveka, da mu pomognemo ako treba. Kome? Pa tebi. Ti si nastradao. A ko da mi pomaže? Pa ja. Sevapije, kaže Roki. Vi meni da pomažete? Pa i ti bi meni, ako smo ljudi. O, naravski. Ako mi se desi nešto slično. U, sakloni Bože i sačuvaj. Tut, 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 tut. Nemoj da mi pljuješ u piće. Izvinite. Mi smo takav narod, ne volimo se, ne poštujemo se, gleda. A kad jedan upadne u nevolju, drugi hoće da mu pomognu. Hoće, hoće. Kaže, Roki, mogao i glavu da izgubi. Bolje bi bilo da sam izgubio, gospodin Roki. Šta će mi ova glava? Bolje bi bilo da sam izgubio. Ja mislim da bi bilo bolje. Ali... kad je sve već ovako ispalo, da vidimo, Šojiću, kako može da ti se pomogne.